Danas je u kabinetu predsjednika opštine Kuršumlija Radoljuba Vidića održana konferencija za novinare povodom održane 6. redovne sednice Skupštine opštine Kuršumlija, na kojoj je usvojeno 20 tačaka dnevnog reda i budžete za 2013. godinu. Gospodine Bojoviću, kako je protekla današnja sednica? Da pozdravim građane Kuršumlije, predstavnike medija, da naravno ova konferencija je zamišljena da se informišemo o zadnjim događajima u opštini. Danas je bila ova 6. sednica novog saziva opštine Kuršumlije sa početkom u 10 časa. Prema sadašnjoj ovoj satnici možete da pretpostavite da je bio obiman dnevni red, a da je protekla kao i uvek možda sa malo tenzija u običajnom konstruktivnom duhu, uz početna natezanja oko dnevnog reda, oko imali smo tu ipak ne svaki dašnju situaciju da je od nekuda građanstvo pozivano, čak što više preko jednog medija, Radio Minića, u režiji Demokratske stranke Ujedinjenih regiona, deljeni nekakvi pamfleti, bacane brošure da dođe građanstvo, penzioneri, radnici raznoraznih preduzeća koje sada ne funkcionišu, da jednostavno prisustvuju sednici. Čak što više od nekuda je taj narod očekivao i nekakve pomoći, im obećavane da će biti i podeljene danas, tako da smo imali u jednom momentu prepunu opštinsku salu. Naravno, funkcionisali smo malo uz manjak kiseonika, ali naravno nama nikako ne mogu da smetaju građani Kuršumlije, ništa što mi ovde radimo nije kriveno. Pokušaj je bio da se izmene neke tačke dnevnog reda, pre svega na budžet se uticalo da se izmene odluke o budžetu, jednostavno neka obećanja koji su oni davali građanima u toku predizborne kampanje, želeli su da kroz ovaj budžet realizuju, ali jednostavno ovde se desili su se izbori, novi ljudi su ovde došli i budžet koji smo mi danas koncipirali, predložili odbornicima, je bio i najglavnija tačka dnevnog reda i na kraju izglasan onako kako smo mi to i planirali. Tako, od 24 tačke dnevnog reda imali smo još i tri dopune. Najglavnije tačke dnevnog reda jeste bio budžet opštine Kuršumlije, ali i prva tačka je bio izbor zamenika predsednika opštine Kuršumlije. Naime, koalicija je proširena sa ulaskom Socijalističke partije Srbije, tako da umesto dosadašnjeg zamenika predsednika Jovice Đinovića, novi je predstavnik SPS-a Rajko Nikolić. Imalo je ovde još masa ovih tačaka dnevnog reda. Menjali smo neke ljude u školskim odborima, upravnim odborima, čisto tehničke tačke, ono što se kaže tehničke prirode. Mnoge odluke vezano za držanje životinja, sahranjivanje životinja, odluke o izgradnji kanalizacije, takođe o otpisu kamata, mirovanju duga vezano za poresku upravu i tako dalje. To su znači i na kraju imenovanje vede direktora sportsko-poslovnog centra Sportska hala Kuršumlije, gde smo postavili za novog vršioca dužnosti Dejana Živkovića. To su znači tačke dnevnog reda koje su bile najdominantnije, ali povlačim da je budžet bio najdominantnija tačka. Naravno, posle ljudi koji su došli dole, prisustvovali u ovoj sali, pošto su i u prvih par minuta i videli da se ovde ništa nezakonito ne dešava, da na kraju te pomoći koje su im oni obećavali danas sigurno neće da bude, da pomoć za socijalu je predviđena na neki drugi način i budžetirana, da u neku ruku su i prevareni, opštinska sala je gotovo ispražnjena i uz pristup par broja građana i svih medija mi smo priveli ovu sednicu kraju. Jednostavno, šta bi još mogao da kažem, da dešavaju se ovde u opštini pozitivne stvari. Naišli smo mi kada smo došli ovde na jedno dosta veliko rasulo koje je ostalo iza ljudi koji su bez, ne bih da uvredim zaista nikoga. Nešto što je verovatno bilo loše i u državi Srbiji prenosilo se i na lokalnu samoupravu. Mi to postavljamo na neke zdrave osnove, na zdrave noge. Budžet, ova gospoda koji su više kompetentni u tome će da pričaju, jer ipak razvojni, preko 200 miliona ulažemo u taj razvoj.
Podstičemo proizvodnju u svim oblastima i poljoprivredne proizvodnje odvojeno za malu privredu i tako kažem, ono što je bilo ranijih godina, ne zato što sam ja bio neko vreme u toj režiji tu pa doživljavao sve te problematike gore sa Tadićem, Milanom Markovićem, tim čujnim koji nije znao ni da mu supruga ima jahtu i tako, to je sada bolje, bolje je ovde, bolje je gore, mi ipak glavna sredstva treba da traži iz Beograda, investicije imamo prohodnost gore i nadamo se da će to da bude. Znati sami da gore bilo to naopako s ovim pomenutim ljudima, znati sami da glavni uhapšeni lik u Srbiji je bio Dragan Džajić, a ovi bogataši bili sve bogatiji, sada je nešto drugačije, vraća se situacija, nadam se da će i za građane Kuršumlije da se to reflektuje, da se pozitivno i ta slika i nekakav pozitivan trend kretanja države ka izlasku iz krize oseti u ovom našem malom gradu. Ja zaista želim da to bude što pre, da bude što više primetno u narodu, da narod nam bolje živi, tako da u tom kontekstu i pravim budžet i smatram da jednom poštenom realizacijom da će to građani da osete. Gospodine Viliću, kako biste ocenili rad odbornika na današnjoj 6. sednici po redu? Rad odbornika je bio zaista profesionalan, radilo se po tačkama dnevnog reda, naravno imamo opoziciju, njihov glavni zadatak je da kritikuju vlast, ali nije ni tu, moram da kažem, bilo nekog preterivanja, naravno smo imali odgovore na sve njihove kritike, kritika je bila uglavnom ono što oni nisu završili u prethodnom periodu, pa sad hoće da završe kad smo mi na vlasti. Inače, glavna tačka budžeta, glavna tačka dnevnog reda je bila budžet koji je usvojen i moram da prokomentarišem da je zaista budžet u ovoj situaciji koja je i cijela Srbija pa i naša Kuršumlija razvojni, 702 miliona je projektovan, od toga je oko 250 miliona ili 34% ukupnog budžeta izdvojeno za projekte, investicije, infrastrukturu, a 25% ide na plate zaposlenih i u opštinskoj upravi i svih koji su korisnici budžeta. Mislim da je vrlo malo grada u Srbiji gde su te proporcije takve da 25% ide za plata, 35% za investicije i tih 25 nije da, tu da je tu mali broj zaposlenih, ima sigurno puno više uposlenih nego što je potrebno, ali smo napravili prihode da budu puno veći nego u prethodnom periodu, 100 miliona je veći budžet nego izvršenje za prošlu godinu. Glavne stvari koje građane zanimaju u budžetu su, već smo prethodnih dana pričali o stipendijama za učenike i studente, 20 miliona, izdvojeno je 10 miliona za novorođenčad, ali to će prema onome koliko se deca rađala prošle godine, tako je projektovano, bit će 40.000 za majke koje su zaposlene jednokratno, a 20.000 mesečno za majke koje ne rade u trajanju od jedne godine. Za poljoprivredu je također izdvojeno kao nikada do sada 15 miliona, za preduzetništvo isto 15 miliona. Odvojeno je po nama dovoljno i za socijalu, jer na kraju krajeva socijala su i ove stipendije i za novorođenčad, te jednokratne pomoći, i smatramo da su svi sagledani kako treba, naravno škole, vrtići, ovi korisnici tu nema razmišljanja, njima je određeno sredstava koliko je dovoljno. Budžet je takav, godina je dugačka, verovatno će biti nekog rebalansa, nije prošla ni jedna godina bez rebalansa budžeta, ali mislim da smo dovoljno sredstava opredelili za izgradnju i tek očekujemo od nadležnih ministarstava da već imamo kontakte i dogovore da i od njih sredstva dobio za infrastrukturu i mislim da će to da budu zaista značajna sredstva u narednoj godini. Na današnjoj sednici došlo je i do proširenja koalicije. Kakav će biti vaš budući rad? To su dogovori od ranije sa SPS-om, koalicija je proširena, sada je jedna vrlo stabilna većina, 25 odbornika, tako da mislim da će rad da se nastavi sasvim normalno, bez nekih većih trzavica i očekujem dobru saradnju sa svojim novim zamjenikom. Recite mi, kako će se rešiti problem koji je nastao oko projekta koji se odnosi na Gerundu domaćice? Gledajte, taj projekat je malo je tu
nekorektno se postupilo tih ljudi koji su nosioci projekta. Mi smo imali javnu raspravu budžeta pred 10 dana. Niko se nije pojavio, a znalo se da projekat nije prošao. Oni su konkurisali ponovo za taj projekat, potpisao sam i to učešće opšte koje je u nekom procentu, ne znam, 400.000 bilo, ali sad kad projekat nije ceo prošao, oni su tražili to naše učešće da opredelimo budžetu. Ne možemo time ništa značajno da uradimo. Mi ćemo da sagledamo te, pre svega te starije ljude koje su ove žene obilazile, i iza nove godine ćemo verovatno da se dogovorimo da to nešto krene, ali će ići preko Centra za socijalni rad, gde jednostavno ljudi su i onako tamo uposleni i rade. Sad se iz ovih projekata malo su se grebali i ti nosioci, sebi su određivali neku platu nadoknadu, što mi do skoro nismo ni znali. Biće svi sagledani, bez obzira, kažu još jedno, što možda sada u budžetu nije predviđeno, ali imamo i tu budžetsku rezervu, tako da i budžet trpi izmene. Sigurno nećemo dozvoliti ni da stane narodna kuhinja, ni da ti najugroženiji socijalni slučajevi trpe. Da li su radnici koji su dobili otkaz, da li im je ponuđeno neko drugo rešenje? Oni još nisu dobili otkaz, urađene su sistematizacije. Sistematizacije su radili direktori tih preduzeća i opštinsko veće samo dalo saglasnost na te sistematizacije. Znači, direktori su sagledali broj radnika, uvidjeli su da ima puno više zaposlenih. Mi smo kao opštinsko rosu, ja sam lično nekima ljudi iz sportske hale ponudio, pozvao sam ih jer znam da su oni u malo specifičnoj situaciji, te puno dece, da pređu da rade u komunalnom preduzeću. Međutim, oni su to shvatili kao neku uvredu, zaista nisam razumeo onakvu reakciju. Odbili su, bit će ponuđeno sigurno tim najugroženijima novi ugovori u neka druga javna preduzeća i očekuju da to prihvate. Ako ne prihvate, zaista su onda sami krivi što ostaju bez posla. Ako se nešto nudi u sadašnjem vremenu, ne može baš tako da birao posao, niti su neke kvalifikacije gdje oni mogu da zahtevaju neka bog za kakva radna mesta, ali jednostavno vreme da treba da se preživi. Koje su neke buduće aktivnosti lokalne samouprave? Pa mi se spremamo da najprije završimo ove projekte koje smo dosta jesena započeli, zbog vremena nismo stigli, tu je i kapela, ulice, putevi, kanalizacija. Imamo ne želju, nego zaista nameru da i oko Žubora napravimo neki dogovor sa relevantnim ljudima iz vlade i očekujem da to u narednoj godini reši. Imamo i razgovore sa nekim potencijalnim investitorima, zaista su ljudi zainteresovani, malo to sporije ide oko dokumentacije, pogotovo ono što ne zavisi od nas. Ja sad u ovoj situaciji moram malo da kritikujem i rad tih republičkih organa. Oni svi znaju, da kažu, lokalna samouprava koči, sporo izdaje dozvola, a 90% oko tih dozvola se radi da se dobije saglasnost vodoprivrede, da se dobije saglasnost elektrodistribucije, putne privrede, i to ne zavisi uopšte. Trudimo se, napravili smo neke kontakte i dobre odnose imamo sa direkcijom za imovinu i nadam se da po završetku ovog zimskog perioda zaista se okrenu neka radna mesta i oseti se da smo nešto radili u zadnjih 5 mjeseci.